ti i kakva je tvoja priča ovog jutra? Izvoli. Dobro jutro. Upravo tako, drage moje kolege, Irina, prelepa si jutros, izuzetno elegantna, jutros si baš, što se kaže, maksimalno elegantna, kao i naš dragi Žika, ali ti naravno znaš po određenom vremenu da imaš i dezeniranu haljinu i dezeniranu bluzu i tako dalje, jutros je baš maksimalna elegancija. Pitaš me da li sam emotivan? Više nego, zato što divni ljudi sa opštine Čukarica, gde se mi jutros upravo nalazimo u zgradi opštine Čukarica, našu Madijskom trgu, ja mislim broj 2, ili broj 1, mislim broj 2, evo vidimo joj za nas našu nacionalnu zastavu. Mi smo došli da pozdravimo gospodina Srđana Kolarića, koji je predsednik opštine Čukarica, da pozdravimo sve žitelje, da ne kažem stanovnike opštine Čukarica, Banovog Brda i svih opština, obzirom da je ovo druga po veličini opština u gradu Beogradu, i da propratimo jednu divnu akciju koju ste vi pokrenuli još 2016. godine. Dobro jutro, želi televizija Pink i Novo jutro. Dobro jutro. Kako ste nam jutro? Ja sam uvek dobro. Ste emotivni? Pa dobro, ovo su lepe akcije i nam je drago. Da, upravo, zato što Irina pita mene jer sam emotivan, pa odmah ja prenosim to na sagovor. Da, ovo je akcija koju smo započeli 2016. godine. Mm-hmm. Zašto baš te godine? 2015. godine najviše beba je rođeno baš na opštini Čukarica. Mm-hmm. Kada smo dobili taj podatak, rešili smo da se uključimo i da doprinesemo, da sačekamo naše najmlađe sugrađane, nove sugrađane, najlepši mogući način. Mm-hmm. Tako da smo krenuli u akciju podele bebi paketa. Mm-hmm. To su paketi koji sadrže ono što je najneophodnije za te prve dane, da pokažemo građanima Čukarice da nam je vrlo drago i vrlo bitno da se što više beba rađa na našoj opštini, da ih motivišemo da u narednom periodu bude što više dece. Evo, od 2016. godine preko 3600 paketa smo podelili, samo u ovoj godini, već od nove godine, 43 se javilo, što nam je vrlo drago i nadamo se će to biti još više. Šta je, da kažem, šta su neki detalji koje vaši stanovnici moraju da ispune kada dođu u opštinu, na koju službu se jave, gde se jave i šta treba da donesu, pretpostavljam ličnu kartu ili izvodi da se bebica rodila, već šta su detalji neki koji su potrebni? Da, za roditelje je potrebno da donesu fotokopije ličnih karata, fotokopiju prebivališta i izvod iz matične knjige rođenih. Znači, dovoljno je da je dete rođeno na teritoriji opštine Čukarica, mora se podnese zahtev, svi će onda dobiti bebi pakete. Za razliku od prethodnih godina, ove godine ne primimo svečanu dodelu tih paketa, nego na poziv zovemo roditelje da ako da im uručujemo pojedinačno da bi primenili sve epidemiološke mere. To je divno. Ja ću samo reći, evo gledamo ovde božanstvene pelene, kreme, benkica, peškiri, vlažne maramice, sve ono što je upravo potrebno bebama u njihovim prvim danima. Puno hvala za jutros. Jer ima još nešto novo što spremate da nas iznenadite, hoćete nas pozovete? Pa da, uvek ste vrlo rad gost kod nas. Mi pored ove akcije brinemo normalno o mališanima i u svim drugim segmentima života, uređenje dečjih igrališta, uređenje vrtića, škola. Znate o kome mi svaki dan brinemo? O svima vama i o svih 3,5 miliona naših gledaca. Puno vam hvala, predsedniče. Jutros, veliki pozdrav za vas, za vašu PR službu. Direktno iz opštine Čukarica, napolju 10 stepeni, najavljena je kiša, da naši gledalci znaju koliko izlaze da ponesu, što se kaže, kišne mantile, kabanice, zimske jakne i da se spreme za kišu. I naravno uvek da gledaju televiziju Pink Studio. Ti si spreman, Filipe, za sve vremenske prilike i neprilike, baš kao i mi ovde. Da.